Sredinoj da zajedno kradu. Ma ne, jebeš to, ba, ko je komiča. Pa to me zanimalo, po. Sam da vidim još tu. Sandru bi, ne bi ništa pitao. Ja ljudi, ne znam šta bi pitao, da je pametno. Ima neka tema, nešto? Ne znam više, ne mogu se sjeti sad u ovom trenutku, bio sam malo. Aj ti pitaj, evo, ja tebi poklanjam pitanje, pitaj ti, ja ne mogu još sjetim. Pitaj ga kako si. Ma ne, evo, kako si, druže, jes dobro, super, evo. Nikad bolje. Anđela, imam pitanje za tebe. Ne obraćaj mi se više, daj mi to budu. Uf. Sada sam znala. Idi ga! Evo, ja hriza vezu. Evo. Sandra? Ja hriza vezu. Pa, pino se reka, ti su stavljiš, to i nastaviš. Izgleda sam jedno strenar. Ti su stavljiš.